Ah!
Robić na obu. Wypowiedź do niego. Dobro.
mi seli, tamo su ove bali, nešto da pali. Maki, nemoj, imaš problem u ranu. Daj, ne, ja ti... Ne, mora, igre, malo, igre, igre, dvojka! Da glumi, boj, boj! Boj fal! Oni samo ako tek neko šuti glav, moramo izvrat fal. Bravo, dvojke, bravo! Ajde, neko da ga je petnit udario odmah. Ne, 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 uzite se mi. Bravo, mali, bravo! Bravo, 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 mali! Polako me, nema žurba, oni treba da jure, polako. Nigde ne jure, lagano. Neka mu se umri greš. Gdje na pijenju, provo na radio Pirota, 1-0 vodi Đurovčica. Naš ga vuče njega. Petke bro, to bolje se od loptume. Hey,
Nosi, nosi, nosi! Bio je faul, staj, ideš kod njega, pička ti materina. Gde je faul, siroba? Da, pa bio je faul, pička ti materina. Ili ste domaćini, bre! Hajde se grabe. Thank you.
Vinja, stano! Stano! Stano, bre! Bravo, brate, bravo, bravo! Onako me se volo, onako me se volo! Oka čekaj, malo! Thank you.
dobri kako brate, dobri. A da znaš da treba da ti Baži Beron. E već sam se divio, već. Gledaj, kreni glavu. Ovam, ovam. Sedim sa zdravom. Gledi dole, bre. Šta kažete? Šta je pot? Gledi dole, bre. Čisto. Gledi dole. Gledi dole. Nije opcija. Nije opcija, nema veze. Nije sigurno. Bravo, bravo! Ostalo vreme, pravi prekšt!
E pa sad za vikend sam malo došao. Ne, ali neki grupa kad može. Da! Bravo, da častno, treba i na Juri. Ajde, ve, devetke, ne stoj samo, igraj, bre, igraj, ajde! Vraća se, vraća se, vraća se! Ujel ti me! Šta ti je? Šta je manjeno, poklad? Šta hoći? Ova jedan, sramotrajte! Šta je? Šta je vitire? Čini su centru partiju. Igre ne crveni, doćete još jedan, igraj me! Pa vi ga niste me zovne, igrajte me, ja! To ima, neću mogu odmah. Na takmiče. Crveni, crveni, tako je, bravo sudija, bravo mali. Kubačka, kubačka! Ne budi razumljeno da su ni domaći. Kući igra, našo ono će... Sutra. Sutra igra, da. Ja mislim, sutra su Popovic, ja mislim. Teško to ni, teško čisto. Ne, bre, igra. Zato mi neko nezgodno gostovanje. Posle mrštane išli su. Dari ga, dari! Dari, ovo! Ovo, bre! Idi, ovako, nema šuta, lagano, ni treba. Nigde ne jurimo lagano. Ja, to ne prijavi sa glavom, to vam palo. Ja, tri metra čovek utrčava. Tu vam tako je onda bit. Pa nije video njega, on klinac ne zna. Vete kakao je sada utrčava čovek. Da, degne loptu, loptu. Ko je to tu? A? Ne treba dupe. Vidjeli kako skučiš, do tad ti nema ni trener. Sedi ovo. Odmori. Aj, Bojane 2-0, aj. Kve radi me, mali me, kve izvodi? Pa ti igri na opku me! Dva put isti cijel. Ko izvodi? Bravo, Kajsu, bravo! Daj moj! Se čekaj me, desetke, reki, gde? Svaku akciju propastiš! Al daleko. Alo. Alo.
1-0 za Dubočicu. Još nije poluvreme. 0-0. Ajde. Bravo, kaj to! Ja, bravo!
ajde Maku, ajde! Bravo, bravo, još! Neću me, ne, ugo! Čekaj me. Da padni ga je! I tako širi ruke i stoj sa tu pičkati mačerin. Rešio si problem tako. Bravo, mali, bravo!
Ja li ste stenu?